Ma to čekamo. Kaže ovako, od sutra se dan produžava, za sve drugo obratite se hirurgu. Naravno da je izluđen kad je slučaj. Bojim se da neću biti budna kada mi bude svanulo. Ljude delim na so na ranu i melan na ranu. Ženama je seks najvažnija sporedna stvar na svetu. Zreo muškarac je kao jeti, svi pričaju da postoji, a nikoga nije vidio. Mole se tupovi da ne nasrću na oštru, ne mogu da se iskasam. Ovo je jedan mizogin, ali oprostit će. Neke žene ulože 2 miliona dolara i opet ne izgledaju kao milion dolara. Gospodo, ako priželjkujete ženu zmaja, morate biti spremni na to da će povremeno da pune vagu. Što se tiče tetovaža, nekima bi najbolje stajao veterinarski pečat. Samo deca i budale govore istinu, zato neki uporno tvrde da su večita deca. I za kraj, zaljubljenost je kad od nekoga napravite Boga, a od sebe budala.